danas? Pa žao mi je, ali ove dane moram puno raditi. Svaćam. Ostavio sam ti večeru u hladnjaku. Vratim se da ti poželim laku noć, okej? Okay? Hej, a zašto ne bi s nama? Prekrasan je dan i bit će nam fora. Hej, nisam te htio uplašiti. Anabel se boji mora. Zvao sam je mnogo puta, ali jače je od nje. Vidimo se večera, zlato. Budi dobro. Psića. Ne, čekaj. Prvo moramo po nešto iz močvare. Ove